Y Padre Sin God nos pone un Darko Games. Danas ćemo da igramo GTA San Andreas Multiplayer na nekom serveru. Server se zove Call of Duty Global Warfare. Ali ovo je GTA San Andreas. Ajme da krenemo naš avion. Biš. Aj. Ko prvo gađa? Begaj! Ne. Ajme bazuku. Čekajte. Sorry. Čekaj bre, hoću da uzmem neki avion. Ajde da uzmem, ovaj helikopter. Copyright strike. Ajde malo da pojačam. Da se čuje. E tako. Evo ga jedan novi avion spona. Ajde uzmem neko vozilo. Pošto smo mi ovde sad na vodi. Ja bih da uzmem neki brod. Vidi avion. Sorry ako ću nekog dobijem. Ovde su ovi offrideri. Offroad. Ja offrider. Ajmo tebe da uzmemo. Da, ja sam mrzio nemački tim. Čekaj, malo smanjim. Op. Sad, ovako. Ajmo sada do nekih drugih timova. Ovo je plavi tim. O! Hello, plavi tim. Oni ne primećuju da sam ja kod njih. Kakav mi je plane. Op. Joj, vojna baza. Sjećam se ranije kad sam išao ovde da... Na single playeru ja dođem ovde da ukradem helikopter. I ono čudovište me gađa i nikad nisam uspio da ga ukradem. Eto sam mrzeo. Aerodrom. Čije je ovo? Op. A naš sigurno nije. Je... Dubljeno snowman... Travis Rockstar. Čije je ovo? Ovo je nekih zelenbača. A s ovim avionim ne... ovim avionom ne mogu da radimo na akrobaciji. Zato što bi se prevrnula. Ili ipak mogu? Ovdje nema ničega, tako da mogu malo niže da letimo. Ajmo u susret! Ajmo dalje. Ja ću da stavim ove točkove, ako slučajno budem negdje zapeo. Ja, klinika. Fuck, ne! To se desi kad ne pazite. A! Moje! Stvari, ajmo gore. Šta radi ovaj? Ajmo da uzmemo neki... Ovo ćemo opet da uzmemo. I znam da ćemo da idemo. Fuck! Ne! Ovo je bilo za malo. Vi polomljeni brodovi. Ladno brod. Joj, ne bi me čudilo. Ajmo do neke ekipe. Ajmo ovdje se iskrcamo. Izađi.
nisam ni oštetio avion. Ajmo polako. Ovdje izgleda nema nikog. Ne vide me. Ajmo brzo da vidimo što oni imaju iz vozila. Uuu, četvrtočkaš. Gdje je ovdje kroserica? Sad ću da ne njima krosericu. A, vidi ovaj džip. Vidi džip. Što je moj? Copyright. Radio. Jes, ukrao sam žutima džip. I u naranđastima, kako ćete. Hello? Mona nekoga? A, kroserica, jes. Daj mi kroser. Icu. U, žuta. Copyright. E tako. Šta je ovdje? Gas station. Ko to prolazi? Što ono moji? Si ti moji? A ti si moji. Sorry. Ajmo napred. Sad će on dozme krosericu. Da ćeš. Vidio ostatke brodova. Što ima na ovom mostu? Šta ovdje lozi? A! Daj krosericu. Idemo da ga stignemo. Brže! Ti si moj, dečko! Gotovo je sad. Ne bre! Brže! Ajde, kraserice! Gdje je? I ne pao u vodu. Dik! Gdje je on? Što mi je čaravio šta? Mislim da mi je on pobjegao. Evo ga neki zeleni! Dođi vamo! Vamo je tišao. Ne. Uj, šta je ovo on? A jo, ja mislim da je ono s avionom. Advanced nekakav game. Da, on je s avionom. Či je ovo posljed? Šta ima ovdje? A evo ga onaj lik. Pa dađi vam. Ajme da ga ispucamo. Ma sad ću ti uzmem. Šta je bre ovo? Opa, sad ćeš ti da vidiš šta ću da radim. Ajde. Ajde bre, koliko treba. Ok ljudi, sad ćemo da završimo video, mi se vidimo.